Lek ima veliku efikasnost, kaže direktorka Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja Sanja Radojević-Škodrić. Radi se o leku Sotrovimab koji je obezbedio predsjednik Vučić. Ovaj lek je iz grupe neutrališućih antitela. U tu grupu spada Regeneron i Bamlanivimab koji smo obezbedili pre par meseci. Radi se o leku koji je visoke efikasnosti i bezbednosti i on se primenjuje kod pacijenata koji su pozitivni u prvi 10 dana pozitivnosti, a koji imaju visoke faktore rizika da dođe do teške faze bolesti i eventualno smrtnog ishoda. Koji su to faktori rizika? Dijabetes, gojaznost, kardiovaskularna druga oboljenja, visok krvni pritisak, druge neke hronične bolesti, kao i starosna granica preko 65 godina. Lek se primenjuje ambulantno u obliku infuzije jedanput i zaista je pokazao izuzetno visoku efikasnost. Direktorka Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja kaže i da je Srbija potpisala i ugovor sa MSD kompanijom za najnoviji lek Molnupiravir. Trenutno je svetska i domaća stručna javnost zaokupirana ovim lekom. Lek je u kliničkim studijama pokazao zaista izuzetne rezultate i treba da se registruje do kraja godine. Američka agencija planira da ga registruje, a odmah nakon toga i Evropska agencija, i odmah nakon registracije će zemlje koje su potpisale ugovor dobiti ovaj lek. Srbija je potpisala ugovor paralelno sa Amerikom i mi smo jedna od retkih zemalja, prva zemlja u Evropi koja pored Amerike će dobiti prve količine leka. Mada Srbija u odnosu na druge ekonomski razvijenije zemlje od početka korone dobija lekove i najnovije terapijske opcije među prvima, ipak vakcinacija nema alternativu. Nijedan lek ne može da zameni vakcinu. Mi imamo u Srbiji sve lekove za sve faze bolesti i sve najnovije inovativne lekove, ali da lek može da zameni vakcinu, ne bi postojala vakcina. I zaista nije jasno zašto čekamo da se razbolimo, da dobijemo lek i da se lečimo, kada vakcinacijom možemo da sprečimo. Ukoliko ne postignemo kolektivni imunitet, svi lekovi koji imamo zaista nam neće pomoći. Oni pomažu samo ukoliko dođe do masovne vakcinacije, ukoliko postignemo kolektivni imunitet i onda sporadično, dakle pojedinačno kada dođe do razbolevanja, imamo sve terapijske opcije. Zahvaljujući dobrim poslovnim i političkim odnosima koje ima naša zemlja, ali i redovnom plaćanju, navela je Radojević Škodrić, Srbija je među retkim zemljama kojima su dostupne i redovne i najnovije terapijske opcije pre drugih zemalja.